Već četvrtu godinu za redom Vidovdanski turnir se održava u, možemo da kažemo, Neranđić-Zapoljančetu u organizaciji Komšiluka, ali Veljko Neranđić kao vođa cele ove ideje. Da li su se ciljevi za ove četiri godine promenili i da li i dalje na snazi da se pre svega uči poštovanje srpstva i tradicije baš na ovaj praznik, a zatim i nadmetanje u sportu? Naravno, sve to kao što ste rekli, jer jednostavno mi živimo u vremenu stalnih nekih razočarenja, poraza, apatije, beznađa. I onda, kad živimo u takvom jednom vremenu, svaki ovako jedan organizacijni skup, kao što je u duhu našeg praznika, jer je Vidovdan pre svega jedan potreba, pre svega simbol kao praznik za jedinstvom. I kad vidite jedno ovako jedinstvo ove deca i ovako ovaj osmeh, i onda je to vraćanje tom duhu, što bi ja rekao, predaha i zovu predaka kroz ovu muziku, kroz ovu igru, kroz ovu pesmu. Jednostavno, ovo je ta Srbija smisla. Deca su ove godine prvi put imala priliku da uživo čuju i vide gusle. Jeste, uvek nešto se trudimo malo da proširimo nešto repertoar i da im tako približimo srpstvo. Nekad je to liturgija, nekad je to gusle, nekad su to pesme otadžbinske, sve u promociji tog otadžbinskog srpstva koje nam pre svega treba. Oni su, osim toga što je sport moderna vrsta viteškog nadmetanja, naučili šta simbolizuje praznik Vidovdan, naučili šta je srpska muzika i šta je sledeći korak, čemu ćete ih naučiti još organizujući ovakve turnire? Pa recimo da ih naučimo da se upišu u tu knjigu podviga kao i njihovi preci, jer Kosovska bitka nikada ne prestaje, ona se i dan danas odvija ovde, samo kroz jedan različit drugačiji vid borbe, tako da ih naučimo da je pobeda pre svega podvig. Razgovaramo sa Katarinom Nikolić već četiri godine za redom. Ovde se okupljate u susedstvu, deca imaju vidovdanski turnir u fudbalu, a odrasli imaju prijatan dan za druženje. Koliko vam to znači ovde u kraju? I nama, odraslima puno znači, a pre svega ovoj deci. Mi smo čak mislili da su već deca porasle i neće ni hteti više, međutim oni insistiraju, iako su neki već i sedmi razred, ne, oni insistiraju, tako da iz toga vidimo da deci izuzetno znači ovo, a i nama roditeljima naravno. Oni su sa puno entuzijazma pristupili turniru, očekuju ih nagrade, a što se bodrenja tiče, ko sve pruža njima podršku? E pa evo, svi čak su došli tu i braće i sestre, svi koji tu, svi, evo ceo komšiluk, i nekako se svi tu skupimo i svi se lepo slažemo i svi navijamo. Čak nije toliko bitna ni ta pobeda, ko će taj pehar da odnese, ali opet znači kada deca vide, tu su medalje, tu su pehari, tako da sve u svemu svima nam znači sve ovo. Interesantna je i simbolika da se ovaj turnir održava upravo na Vidovdan, što naše najmlađe uči poštovanju srpske tradicije. Slažem se. Ja mislim da sada sva ova deca ovde znaju šta je bilo na Vidovdan i tako, evo čak su naučili svi tu himnu Bože pravde koju treba svi da znaju i to onako znaju pravila da treba da stave ruku na srce, što je meni to jako slatko što to sad sva deca znaju. I naravno moramo da popričamo sa učesnicima Vidovdanskog turnira koji se održava četvrtu godinu za redom u našem gradu. Sa nama su momci koji su se već izdelili u ekipe. Pre svega ćete mi reći šta očekujete, očekujete li pehar, pobedu ili igrate samo zadovoljstva radi? Ja očekujem pehar. Relja, ti si već svake godine ovde u tvom dvorištu, reci mi, je li iz godine u godinu sve bolje ili bi ti još nešto da dodaš? Pa, kad sam bio prvu godinu, onda sam bio malo loši, a sad sam sve bolji i bolji. Nemanja Jovetić je jedan od favorita uvek na turniru, znamo da što se fudbala tiče, ti važiš za majstora ovde, reci nam sa kim si ti u ekipi? Sa Ognjenom Nikolić. I da li ste favoriti za pobedu? Da. Učestvuješ li svake godine na Vidovdanskom turniru? Pa da. Kako je prošlo prošle godine? Prvi sam bio. Sa nama su i malo starija
ekipa. Što se vas tiče, učestvujete li svake godine ili je ovo prva godina? Meni je ovo druga godina. Meni četvrta. Janko, tebi? Meni prva. Kakva su očekivanja danas? Očekujete da ćete se super provesti? Da li se ide na pobedu? Da, da. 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 Čija ekipa je najjača, kako vam se čini? Pa, sve su jednake ekipe.